Pozdrav svim pratiocima SS Calcio podcasta, nova epizoda je pred vama, osvrnut ćemo se na ono što je bilo u prethodnom kolu, iako je prošlo malo vremena, ali imali smo i dobar razlog, opravdan razlog, pošto je deo ekipe bio u Milanu i sigurno mu je bilo bolje nego meni ovde. U svakom slučaju osvrnut ćemo se i na Ligu šampiona, polufinalni susreti, dueli između Paris Saint-Germaina i Bayerna, odnosno Atletico Madrida i Arsenala. I za početak da vas pozovemo da zapratite Oktagonov YouTube kanal, da lajkujete ovaj video, naravno i naše društvene mreže, Instagram i TikTok. Na Oktagonovom sajtu imate sve precizne informacije u vezi sa potencijalnim bonusima koje bi mogli da ostvarite ukoliko se registrujete i počnete da igrate na njihovom sajtu. Dakle, generalno, Filipe, u Milanu je bilo bolje nego u Beogradu, to je sigurno. Pa jeste, upravo si potpuno. Tu nemam dilemu. Ako hoćeš, brate, ja ću da preuzmem solo, brate, kao... Solo. Pa ti odradiš što treba da odradiš, ali kako se zove, bilo je bolje u Milanu nego u Beogradu, vreme je bilo nestvarno. Ja moram reći da sam morao da dokupljujem neke stvari, pošto sam video prognozu da će biti kao 25-6 i to, ali nisam je u potpunosti verovao. Aha. Jer mi je bilo nelogično da će biti u Milanu 26 stepeni i bio sam u fazonu bit će uveče hladno. Nije bilo ni uveče hladno i preko dana je bilo 30, tako da sam kupovao neke majice, patike, čarape, jer sam krenuo, brate, u debelim čarapama, kapiraš, u Beogradu je bilo -5 kad sam krenuo ujutru, u 6 ujutru. Tako da bilo jako lepo, stvar, jedna od lepših putovanja, moram priznati, stvarno za ovih koliko, 11-12 godina. Da. Svašta smo i usput videli, obišli. Generalno utakmica ponako malo za zaborav, da se ne lažemo, a tome ćemo nešto malo kasnije kad je sama utakmica u pitanju. I o svemu ostalom, ajde možda kasnije, pa ću da provučem i taj Milan. U pravu si da je Liga šampiona tako je aktualnija, svežija, Jeste. koja je bila juče i prekjuče. Ima još svežih tema kao što je suđenje u Italiji, odnosno Gianluca Rocchi, Di Bello koji, hajde, svašta ćemo to malo kasnije, Liga šampiona. Hoćeš od sinoć ili od preksinoć? Ajmo od utorka. Pa vidi, L'Equipe je stavio onaj naslov totalni fudbal, ono je stvarno bilo, mislim, meni je samo da ti nemaš prostora da pustiš usporeni snimak, jer u tom trenutku već ide naredna akcija koja donosi nešto. Dve ekipe koje više su mi zaslužile sada ove dve ekipe da igraju, mislim, finale, nego prošle godine Barsa i PSG koji je osvojio. Da. Moćnije mi ove dve ekipe sad izgledaju nego prošle godine Barsa i PSG. Znači, ovo mi je danas, ovo mi je utorak bilo, iskreno budem stvarno neverovatno, mislim. Na momente malo i defanzivno neshvatljivo, s nekim propustima kao gol Olisea, gdje je on pušten kroz sredinu, niko ne izlazi u blok, ima šansu Dembele gde Bayern opet drži na pola terena zadnju liniju. Bilo je neki propusta, nije to bilo savršeno, nije to bio savršen fudbal, ali je bilo, mislim, uživanje, nema šta. Ali evo, ja gledam statistika, što bi rekao jedan moj prijatelj pre neki dan, je jedna od omraženih kategorija, svakako mnogo ljudi ne voli statistiku, ali ovi parametri su nešto što ukazuje na činjenicu da uopšte Paris Saint-Germain i Bayern nisu igrali loše odbranu. Ti si imao 11 šuteva u okvir gola, od tih 11 šuteva na obe strane, 9 golova. Dakle, nije to sad bio svaki napad neka šansa, jeste bilo uzbuđenje, ali udarci na gol, dakle, samo 2 nisu bila gol. Ali Bayern koliko puta je došao do 16 i hoće da se ušeta u gol. Koliko puta je imao prostor da šuta neko od igrača Bayerna, ali potez više, mi sad pričamo ovde o utakmici koja je najboljih ikada, ali hoću ti kažem, mogo je Bayern i onda je Olise pokazao da je možda trebalo ranije da se šutira češće na gol distance, da može se pogodi. Ali stvarno, mislim, ali da, upravo si, minimalan broj. Po jednom trenutku je bilo tipa 8-2 za PSG u udarcima, ta 2 su bila 2 gola koje je postigao Bayern. Ali Kane koji igra na 30 metara od svog gola, koji dolazi po loptu, Olise i Luis Diaz, ne možeš im ništa, ali
meni je interesantno bilo kako je Luis Enrique shvatio šta je bilo sa Olisevom problem u prvom poluvremenu i on je u nastavku nestao. Olise u drugom poluvremenu nije ličeno, Olise je iz prvog poluvremena. Nego je Luis Enrique shvatio šta se desilo i uspeo koliko toliko da ga neutrališe u nastavku. Nije bio toliko dobar. Evo, Paris Saint-Germain 11, Bayern 9 šuteva ukupno. Dakle, ukupno. Ali to je 50% gola više. A recimo, Atletico Madrid je imao 17 šuteva. A ovi su imali tipa nešto 10-11. Tako. Imali više šuteva bilo na Atletico... To ti kažem. Da, ja ne, jasno. Samo ti kažem, eto, pada mi na pamet taj gol Lisea gde se on baš onako prošetao, lako je niko da mu priđe negde on je bukvalno kroz sredinu prošao i šutirao na gol. Ali to je stvarno najmanje bitno u celoj toj utakmici koja je bila nerealna. I sad se postavlja pitanje sa kog dela žreba će biti šampion. Kada tako postavimo pitanje, onda ćemo dobiti i odgovor dve potpuno različite filozofije fudbala ako gledamo dva polufinala. Da li će šampion Evrope biti Bayern ili Paris Saint-Germain ili Atletico Madrid i Arsenal. Različito su i mišljenja trenera na ovim prostorima, različita su mišljenja i igrača. Ne znam si video izjavu Thierry Henrya, koji je rekao da otprilike ovo nije fudbal, kao da smo gledali neku video igricu, kao da su ljudi izašli ispred zgrade da igraju, sad parafraziram, i da su se dogovorili, ajde, otprilike igramo ko da gol više. I njemu to nije fudbal. To kad kaže Thierry Henry, onako drugačije malo, svakako drugačije odjekne. I to ti kaže Thierry Henry koji je bio napadač, znaš. Da. Tako da s jedne strane vidim da on više je zagovornik neke vrste balansa, sa jedne strane, a s druge strane opet onaj spektakl o kojem smo govorili u prethodnim nekim epizodama, u čemu će se takmičiti svi klubovi. Suština priče je da takav fudbal, kao što su Paris Saint-Germain i Bayern, u ovom trenutku verovatno može da igra 7 ili 8 klubova u Evropi. Dakle, Paris Saint-Germain, Bayern, Manchester City, Real Madrid, Barcelona... Ali da li bi se Guardiola i City zaleteli toliko? Sigurno ne, ali pričam po igračima koje imaju u ovom trenutku. Ali to ti je Barca, pravo si PSG, Bayern, on im je onako... Možda Liverpool, možda. Ali evo, gledaj, iz Italije niko. Iz Italije sigurno niko. Iz Engleske, ja opet mislim, po igračima da, ali ne bi se City tako zaleteo. Ja bar mislim da ne bi se tako City zaleteo protiv i PSG-a i Real. Može Jurnjeva. Real, da. Apsolutno hoće. Znači Real, Barca, PSG, Bayern. Ja bih se ograničio na te 4 ekipe, iskreno da budem. Ako ne dodamo tu Liverpool, ti smo na Liverpool, koji kaska čak i u Engleskoj. Dobro, sad ova sezona nije neki primjer. Ali evo, sad u ovom momentu ja bih se možda zadržao, ako gledamo kvalitet i opredeljenje, na te 4 ekipe koje bi igrale ovakav fudbal, dakle da gledaš i da uživaš 90. Pa tako je bilo Bayern Real, mislim, to je prvo polovreme. Malo su ušli pametnije u drugo polovreme. Pa bilo je i City Real isto, znaš. Tako je. Ti kad pogledaš sad, kad su igrali, to je isto bilo... Tako je. Pa eto, da, ajde dodamo i City, mislim, koji može da odgovori Jurnjevom. Ali, pa da, sa Semenjom pogotovo koji je stigao u nastavku, da, što da ne. Ali eto, 5 ekipa koji igraju fudbal, da gledaš i uživaš. I izjava Luisa Enriquea, zaslužili smo da pobedimo, zaslužili smo da igramo nerešeno, zaslužili smo da izgubimo. Otprilike. Znači, ali otprilike jeste. Stvarno, mislim, ti dalje nemaš odgovor na pitanje ko će proći dalje. Ti nemaš pretpostavku šta će biti sledeće nedelje. Nemaš pojma šta će biti. Da. Može biti 0-4. Ja mislim da će biti isto utakmica. Da će isto biti 5-6 golova. Pa pošto PSG ne igra drugačije, u principu tako. Ja nikad nisam vidio PSG da nešto sad tu eksperimentiše, pokuša da rezonuje, kako to nazovi, Bayern mora da napadne, pa mora. Bayern je na par momenata pokazao da može previše se otvori i da tog prostora iza ima. Dembele, Kvaratskhelia, pa i Due, Barcola pogotovo, dakle, mogu da napadam taj prazan prostor iza. To može biti za mene možda malo za Bayern problematično, koji mora sada da juri gol za ostatka. Bilo bi baš veselo da ostalo recimo 5-3. Da mora 2 da juri. Znači, Bayern bi morao realno da krene baš konkretno napred. Ovako ima prostora za neke kalkulacije, ali slažem se, očekujem nešto veoma slično.
u revanšu. I ja nisam očekivao od Paris Saint-Germaina na 5-2 da stane. Ali, ja, na primjer, nisam siguran da su oni stali. Moguće su glavama stali. Meni su dva detalja u glavi. Znači, trenutak kada ulazi Fabian Ruiz, koji nije taj nivo, koji ne može da igra ovu trku. To je jedan trenutak. Trku, I tu si izgubio. Ali veći majstor od Zaire Emrija, u smislu fudbalskog za mene. Ali ne može da igra ovaj intenzitet. Da. I druga stvar, Barcola isto mi nije nešto doneo u odnosu na Desire Adouja. Ja mislim da je Paris Saint-Germain dosta pao nakon tih zamena u drugom poluvremenu, koje je verovatno morao da izvrši Luis Enrique. S tom trkom verovatno, da. Pogotovo vezni red. Ne može da se izdrži. Pogotovo vezni red. Pogotovo za Emery koji nije nivo, mislim, Vitinje i Joao Neveša, mislim, oni su stvarno nivo za sebe. Da si vidio gol Joao Neveša. Ali nije mu to prvi, glavom daje golove, mislim, nije... 174 centimetra visok. Često, ja mislim da je on bio najniži na terenu. Ja isto mislim, ali ja isto mislim, hajde, nisam proveravao tačno da ima mečeva kad on daje golove glavom. Kao da na njega igraju akcije, jer niko možda ne očekuje da će on biti meta akcije. Faktor iznenađenja. Tako je. Da. I to je dao jako lep gol glavom, što ti pokazuje da nije to slučajno on tako gađao i pogodio. Meni je on vrhunski igrač. Mislim, Vitinja, to kako on je uspeo u Wolverhamptonu, to mi je jedan od većih misterija svega. A ko ti je zlatna lopta? Meni je moj... Hipotetički, ako osvoji Bayern, da li ti je Kane, recimo hipotetički osvoji Bayern, dobro. Da li ti je zlatna lopta Kane ili Olise? Kakvo pitanje. Baš sam razmišljao o tome, ja nemam baš konkretan odgovor. Hajde, daću konkretan odgovor, jer bih tu uračunao to neko nasleđe koje vuku jedan i drugi, pa bi dao Kane u toj varijanti. Ali bih isto tako morao da sačekam, i ne ja, nego ti ja, svetsko, da li će da uzme Francuska, ili će da uzme Engleska. Engleska neće sigurno. Misliš da neće da uzme Engleska? Pali su svi sem Kane-a. Ko je na nivou trenutno? Je li Foden na nivou? Nije. Bellingham? Nije. Palmer? Nije. Saka? Nije. Tebi su svi ti kao superstarovi koji su bili kao projektovani iz Kane-a da melju, niko nije u formi više. Ko je u dobrom ritmu od njih svih? No dobro, ima 2 meseca do svetskog, znaš. Odnosno meseci nešto. Meseci po dana. Da. 11. jun. To je baš blizu. 11. jun. Strašna pauza između kraja sezone i svetskog. Ali hoću reći, ima vremena da oni podignu formu. Ali, ajde, ko je nazad tu? Geji, ko još? Tu, Konsa koji igra tako? Recimo, da. I Rhys James koji je u formi, to jeste dobra stvar. Levo ko je Luke Shaw, ne znam je ko igra levog beka u Engleskoj. On igra ove godine u Unitedu, mislim, i zdravio, tako da pretpostavljam da je on rešenje. Ne znam ko drugi. Nisam pratio toliko sa englesku reprezentaciju, iako je bila s nama u ovoj grupi, sem naših mečeva. Jude Bellingham, onako. Kažem ti, mnogi su pali sad u finišu sezone. Mislim, realno jesu. Saka nema uopšte dobru sezonu, generalno. Nema. Palmer je kad pomisliš prošle godine, Palmer, brate, kada ga vidiš, uplašiš se kad dođe na teren. Ajde, nije tema, ali evo, Kane i Olise, ja bih zbog svega do sada urađenog, ako nema svetskog, na primjer, do 25. da nema ničega, pre Kane-u dao, ali za mene je, ne znam, zlatna lopta, ali to je subjektivno dosta, jer čovek je, za mene to je nevjerovatno, mislim, Hviča Kvaratskhelia je meni nerealan igrač. Pa Hviča će, čini mi se, morati malo da sačeka. Pa morat će, nije realno, nije realno. Mislim, pogotovo kad prošle godine uzeo Dembele, i Francuska, mislim i PSG je to, ali Kvaratskhelia, deluje mi kao da ga i dalje mnogi gledaju ne kao superstara, nego kao kao dobar je Kvaratskhelia. On je u stvari monstrum. On, moment kad je došao u Napoli, kad su ga skauti pronašli i doveli ga u Napoli, on nema loših mesec dana. Osim onog kratkog perioda kad je hteo da ode iz Napolija, pa je bio gore, dole, prvi deo prošle sezone. On je pre toga i nakon toga u PSG Napoli, on igra na istom nivou, on je neverovatan. Znači, Kvaratskhelia nema lošu utakmicu praktično. A ima sve. Da li će na levo, da li će na desnu, brz, eksplozivan, dribling fantastičan, dobar i šut. Meni je stvarno Kvaratskhelia, ono što smo pričali, uživanje, platiš kartu da gledaš Kvaratskheliju, eto, ukratko. Za njega plaćaš karte da gledaš utakmice koje on igra.
ali Bayern je stvarno, meni je u Bayernu mimo tog Kane, Olise, ja bih uvek apostrofirao Aleksandra Pavlovića. Mislim, meni je taj dečko takav igrač da to nije, da meni neshvatljivo, mislim, koliko neko može da bude dobar tako, pogotovo što ima koliko, 21 godinu. Da ne pričamo o tome koliko bi znači reprezentaciji Srbije, mada je potpuno jasno da ne igra za nas, nego za Nemačku, tamo je njihov đak tamo odrastao. Tamo ima šansu da osvaja trofeje, bilo bi potpuno suludo da je prihvatio bilo šta drugo, ali on je u tim godinama toliko zreo, modern, sve radi, mislim, Aleksandar Pavlović, neko ko može biti ozbiljna budućnost svetskog fudbala. Tako da je stvarno, nešto je s jedne strane... Ali recimo u ovom, sad kad spomeneš Aleksandra Pavlovića, baš sam razmišljao o tome, recimo tokom drugog poluvremena, najmanje nekog uticaja na igru. Aleksandar Pavlović ne pita se mnogo. U ovom intenzitetu, trčanju, u drugom poluvremenu. Možda sam video jedno dobro dodavanje. Ne znam, ali defanzivno, brate, on prati sve, brate. On je u svakoj bitnoj situaciji, mislim da je on blizu gde god treba da bude, defanzivno gledano. Mislim da nema akcije... Sad sam zazvučao sam malo kao Pixi. Da, kako je rekao? Ko je taj Pavlović? Ali mislim da prvo u oba smera igra, znači to jeste. Defanzivno možda jeste malo ono što je okej na poziciji koji igra, možda i potrebni, ali njegova konstitucija, njegov pregled igre, njegov pas, za sve to što radi defanzivno, meni, pritom, znaš šta je tu meni ono isto fora, što ja ne vidim da će on nikad otići iz Bayerna. Eventualno neka Barca, Real, onako, nešto pukne u Bayernu kao s Krossom ili nešto slično. Tako da, ostajem pri tome da mi je Pavlović stvarno faza napada, ali ona je prepuštena više možda ili su Diazu i Oliseu i Musiali. Meni je Musiala bio slab generalno tokom utakmice. Jeste, da. Meni generalno Musiala... Dobro, uticala je ona povreda na njega, možda pre povrede je obećavao mnogo više. Meni je, i dalje kad ljudi pominju, gledam neke analize kao najbolji, mladi Musiala, ja i dalje mislim da on trenutno nije u tih nekih top 5, recimo, mlađih igrača superstarova. Ne znam, možda grešim, ali nisam ja u tom meču vidio ništa od Musiale specijalno. Što sam vidio od Olise, apsolutno, mislim, Olise je plesao u prvom poluvremenu. Dobro. Kompani na tribinama. Da, i to je navodno, vidio sam... To je, sad vidim, i to je isto dilema, koliko je važno da trener bude na klupi. On se šalio na konferenciji za medije sa tim, rekavši da su neki treneri se sakrili u korpi za veš. Si vidio to? Ulazili su u korpu za veš, kaže, ne postoji tako velika korpa. Za njega. Da ja uđem. Si vidio Šona Dajča, njegovu izjavu? Ne. Kaže, ja sam s Barlijem ispao iz lige sa 33 boda i 9 potrošenih miliona eura pre par godina, a Kompani je s 27 bodova ispao iz lige, sa 127 potrošenih miliona eura i dobio posao u Bayernu nakon toga. Šta ja treba da uradim da dobijem posao u Bayernu? Pa, s te strane, upravo je, brate, Šona Dajč. I meni jeste bilo da me većih iznenađenja Vincent Kompany u Bayernu, da se ne lažemo, ali Bayern izgleda moćno. I vratio je titulu, donao je 2. Je li tako? Jeste, 2 titule donao Bayernu. Kompany. On je smeo da dođe autobusom do stadiona, ali odmah je valjda morao na tribine, dok je ekipa otišla u slačionicu, nije smeo dolaziti naravno u polovremenu i ne znam kad je mogo da im se pridruži na kraju u Kompany. Ali ja verujem da znači kad ga vidiš pored. Koliko god on verovao svojim asistentima, on je taj koji je glavni, koji verovatno ima neku jasniju, bolju ideju, sudije, razgovor, mislim, ja verujem da je falio u Kompany Bayerna na meču. Video sam nekoliko puta bio u kadru sa dvojicom pomoćnika kao neki ali UEFA ga prati i tu je UEFA komandant iz svemirskog broda. Ali valjda je tu bio pored i UEFA dobro, kako oni zovu, jer on nije smeo ne sme da komunicira sa glavnim, nema telefona, znaš da je kad gledamo Engleze i to pa dobro. Blej, brate, Guardiola priča. Toga nema sad. Ovde nije bilo. Kad si spomenuo Guardiolu, moram to da ubacim. Jesi vidio da je bio Guardiola za vreme te utakmice? Gledao je Colchester, recimo. Ne, Salford. Aha, u Manchesteru, dobro, da.
Salford neki je gledao nešto pošto je sa Salford. ćerkom. Jer I to u vreme utakmice, ako sam uspeo dobro da vidim. U vreme utakmice, znači nije gledao Paris Saint-Germain. Paris Saint-Germain, Bayern. sebe je vjerojatno video u polufinalu, možda mu je to neki u glavi da mu bude lakše. To može biti, ako je bilo u isto vreme. Čak i ako nije bilo moguće, nije ni gledao, nije ni važno, ali on je sebe vjerojatno video u polufinalu, finalu Lige šampiona. Zašto sam spomenuo Guardiolu? Razmišljao sam takođe ovih dana mnogo o tome, da li se sećaš Barcelone, Pepa Guardiole, to nije bilo toliko davno. To je nekih razmaka od, recimo... Ne, ranije, bre, 12. Recimo, nešto više od 10 godina, 15 godina. 15 godina. On je u Bayern otišao... Kad je Bayern uzeo titulu prvaka Evrope? To je neviđena prošlost. 13. Ta Barcelona 13. Je 12. Chelsea, 13. Bayern, uzeo, 14. Real, da. Jest. Znači, tad je Jupp Heynckes uzeo titulu s Bayernom u Ligi šampiona, mislim, nije ga Guardiola. Mislim da je tako bilo. 13. Znači, on je pred 13 godina otišao iz Barca, ako ne i ranije, pa je došao u Bayern. Dakle, ima mnogo godina. Uzeo titule 9. i 11. s Barsom. 6. je uzeo Rijkaard, ali tako? Da. Tako je. Ali, hoću reći, ta Barcelona sa, beskonačnim posjedom lopte, vrti levo, desno, ne znam ni ja, znači otprilike koliko je to fudbal koji je sada, deluje kao da je bio u prošlom veku. A nije neka vremenska distanca. Ti kad pogledaš nekih 14-15 godina, znaš, to je samo znak da se fudbal ekstremno menja i neko pitanje koje lebdi u ovom trenutku je šta je sledeće što će fudbal da ponudi, znaš. O tome sam isto razmišljao. Ima nekih predloga sa raznoraznih strana, čak i u vezi sa promenama pravila igre. Da li bi to bio možda pravi put? Da li je to ta Superliga koja je famozna, koja je već bila u najavi, pa je projekat ugašen? Tako da ja i dalje ne znam odgovor konkretan na to pitanje gde će fudbal otići posle ove utakmice između Paris Saint-Germaina i Bayerna. Da li će biti više kontrole, da li će biti više organizacije, da li će stvarno postati vaterpolo, igramo na gol više, ne zanima nas da odbranimo ništa. I jedno pitanje koje se tu postavlja, sad ne znam da li može to, Luka me odmah demantovao u studiju posle te utakmice Paris Saint-Germain Bayern, da je to lažna dihotomija, kako je rekao Luka, znači lažna podela. Da li hoćeš da osvajaš trofeje ili hoćeš da igraš atraktivno? I onda je Luka naveo, recimo, Atletico Madrid, koji u, ne znam, posljednjih, od kako je Čolo tu, 2 puta je bio šampion Španije, jednom je, ili dva puta je osvojio Ligu Evrope. To su trofeji za nekih, 15 godina Čolovih i više u Atletico Madridu, a evo sad ovi klubovi, ne znam, Paris Saint-Germain koji igra ekstra, konstantno je manje više šampion u Francuskoj, osvaja i neka kup takmičenja, osvaja i Ligu šampiona i to su počeli. Pa Luka, na primjer, ima taj argument da ovakvom igrom jednostavno možeš da osvajaš trofeje, jer su trofeji cilj. A opet se tu ne bi složio, recimo, ne znam, neki Mourinho ili, nemam pojma. Pa, da, izvesno. Možda samo previše se razmišlja o tome šta će biti sutra. Znaš, ok, razumiješ šta mi govoriš i šta pitaš, ali kao... Evo, lepo si rekao, tebi je Barca bila dominantna, tebi je uzela, dakle, 2008. izgubila polufinala od Uniteda, pa 2009. dobila od United, pa 11. opet United dobila, 10. Barca izgubila od Interovog Mourinha u polufinalu. Isto, dakle, Barca je bila 4 godine za redom sa sličnom igrom, znači Guardiolina. Imam mišljenje, ali čekam tebe da odgovoriš. Na tvoje pitanje? Da. Znaš, promenio se ovo sada... Di Lorenzo. Di Lorenzo. Ok, sve Mick Duan, sve lepo, ali, brate, ali nema toga ništa više. Menjaju se stvari rapidno, jebi ga sad. Ja mislim da postoji šansa da ovo što, kada bi zaživeo ovaj fudbal koji forsiraju, recimo, Bayern i PSG, koji trenutno jest dominantan, vidi, ako PSG uzme Ligu šampiona, dobro,
I ako uzme sad neko od ova dva kluba, tebe će to pokazati da timovi koji igraju na ovaj način su dominantni, je li tako, u Evropi. Koji igraju na ovaj princip kompanija i Luis Enriquea. Ali ko ti garantuje da naredne godine neće biti neko zatvoreniji prvak Evrope? Neki, ne znam, kogod. Na trenutno više ne vidim neku tako Atletico, eto, ili Arsenal ove godine. Mislim da su nijansu pitanja, razumeš? Ne znam koji tačno odgovor očekuješ. Ja iskreno mislim da fudbal mora da bude mnogo atraktivniji za gledanje i na nižem i na višem nivou. Primer Superligi. Evo. Uzmi naš fudbal, našu Superligu. Koje klubove voliš da gledaš? A da nije Partizan, da nije Crvena zvezda, da nije ono, znaš. Ja, na primjer, volim da pogledam Železničar iz Pančeva. Pa, verovatno je organizovanija ekipa u Superligi Srbije. Znači, volim da pogledam Čuku, volim da pogledam, znaš, ono, ali generalno mislim da će u budućnosti oni koji igraju na gol više privlačiti veću publiku. Oće, ne, to je 100%, ne, to, ali mi opet to, da, to 100%, mislim, nadam se će tako biti. Ali mi to ne garantuje da će ti timovi imati više uspeha nego ovi koji igraju. Neće više niko da gleda utakmice 0:0. Ne, slažem se. Ne, vidi. To više nikoga to više ne zanima. Koga više zanima, ne znam, ajde doći ćemo do toga, Milan Juventus. Ti moraš da promeniš stvari. Ne, to je bilo jezivo. Iskreno, Milan Juve je bilo ispod svakog nivoa za jedan derbi Italije. A zato što je Allegri doveo utakmicu u svoj tok. Tako je, apsolutno. Jer mu njemu bio bitniji bod. Njemu je bio bitniji bod. Apsolutno. I on je pobedio utakmicu. Mislim, Allegri je postavkom pobedio. Pavlović koji je izašao 2-3 puta napred, koji je malte ne bio sasečen, jer nije dobio nijednu loptu kada je krenuo napred. Mislim, ajde to mećemo kasnije. Ovo kažem iz ugla samo navijača. Znači, samo iz ugla navijača govorim, ne govorim iz ugla trenera. Naravno da će svaki trener da kaže, pa čekaj, malo stani, imam neki cilj, hoću nešto da postignem, hoću taj bod, znaš, treba mi to za Ligu šampiona, treba mi za ovo, treba da uzmem pehar, daću jedan gol, povući ću se. Trener može tako da razmišlja, ali publika ne razmišlja tako. Publika je jednostavno na nižem nivou što se tiče neke taktike, organizacije. Ma šta briga navijača, bre. Ništa ne zanima. Pa što bi zanimalo osobu koja prati, bodri, voli svoj klub, da li on igra ovako, onako, da li mu je prošla neka akcija, druže, daj gol, pobedi, mislim. Daj gol, pobedi, osvoji trofej, okej, znaš, ali sve to, ja mislim da fudbal, da bi se borio sa ostalim sportovima, borio. Mislim, fudbal je broj 1 svakako u svetu, nije sporno. Ali da bi ostao tu, on mora da nudi ovo što su ponudili Paris Saint-Germain i Bayern. To se slažem. Pa vidi, ja isto mislim da mnogo stvari se namestilo tada, ali tokom leta Partizan igrao napadački ofenzivan fudbal koji je donosio dosta golova. I ja verujem da između ostalog i to vratilo publiku u Humsku. Ne samo kao nešto bolji rezultati, novi mladi igrači, tamo vamo neka nova energija, takođe jeste, ali Partizan je počeo da igra neki malo lepši fudbal u odnosu na prethodni period, prethodnih par godina zapravo u Humskoj. Ja verujem, i negde kad je to nestalo je publike u Humskoj. Tako da verujem da je apsolutno usko povezano to da ako imaš dobar fudbal, da će neko doći da gleda te fudbal. Ako imaš loš fudbal, da će u manjim sistema kao što Superliga stadion biti prazan. U Engleskoj je drugačija priča. Tebi svako dođe gleda Arsenal i to, mislim, to... U Engleskoj je kultura odlaska na stadion potpuno drugačija. I u Italiji, nije samo u Engleskoj, vidi. U Italiji su stadioni puni, mislim, skoro. Mislim, nije Sassuolo koji je, mislim, niko je navio Sassuolo, tako da, Da. Ali, trebalo bi tako da bude, mislim, u principu, na kraju dana to jeste igra neka koja je postala, globalna stvar i izvor ogromnog novca. Izvor novca za mnoge, zapravo, bolje rečeno. Ali bi na kraju dana trebalo bude samo igra da se ljudi zabavljaju, mislim, i da uživaju u tome. A ne mogu da uživaju 0:0. U Milan Juve ili Arsenal, ne znam ko. Mnogo kritika sudijama posle ovih polufinalnih mečeva. Video sam i posle utakmice Atletico Madrid, Arsenal, mislim da je Arteta nešto grmeo. A u meču između Paris Saint-Germaina i Bayerna je možda o sudijskim odlukama da krenemo tu. I tu je isto bilo
dosta nekih odluka koje su diskutabilne. Opet ja ću reći ono što sam rekao i prošle našoj emisiji, kad je u pitanju bio duel Nika Paze i Bonija, Como Inter, da je meni ono penal. Ono nije po pravilima penal, sve to meni jasno. Nego samo da bih ja to svirao kao penal, isto kao što mi je penal Kvaratskhelia i Upamecano. Prati mi meni to penal. Ako Upamecano svojom krećem nije dopustio Kvaratskhelia koji ima kontrolu lopte, da šutne tu loptu, prate, ja bih volao da to bude penal. Eto, tako da to postavim. Dakle, opet se vraćam na prošlu nedelju i priču o košarci. Ako ti ne dopustiš igraču da doskoči na prirodan način, tebi to faul. Znači, tako da ja bih, volao kad bi to bilo malo drugačije. Jasno mi je da ovaj nije svirao penal, da to nije penal, ali, brate, Upamecano je ušao te neki prirodni potez Kvaratskhelia koji je imao šansu i samo trebalo da šutne. On nije mogo da šutne ako mu je on postavio nogu u njegovom prirodnom potezu ka lopti. Tako da, eto, ukratko, to bih samo dodao na suđenje na utakmici PSG Bayern. Opet, ograđam se, iako to po pravilima nije penal. Samo kažem, u nekoj mojoj glavi bi to bio penal. A ti penal Davis? Da, zato što ima ruke iza leđa i u priliku centar šuta je tu ruku, ja mislim, svesno pomerio ka lopti. Meni je drago što je penal, to sam rekao i u emisiji, zato što ne volim kad defanzivci okreću leđa, kada okreću glavu i jasno je da je ta ruka Davisa bila apsolutno posledica činjenice da je on okrenuo glavu. Jer ti kad okreneš glavu, tebi ruka mahinalno ide ovo radi. Znaš, da bi otprilike, znači kad trzneš u trenutku, mahinalno ti ruka ode ovako. A ja ne volim defanzivce koji okreću glavu. Dejan Čelar je podsjetio na jednu odlična priča. Odlična priča. Da, jeste. O Volusima i Milioš. Ajde ispričamo, da ispričamo. Odlična priča. Mick McCarthy. Da, poenta priče je da je bukvalno tražio od svojih igrača da ih drugi ne pucavaju da bi, u blokovima bili ti koji ne okreću glave, ili tako? Jeste. To je ukratko to, dakle, na treningu... I navodno je Nenad Miljaš izlazio sa bukvalno nekim, ranama na glavi, masnice, pogodi ga lopta u glavu, da će slomi nos, da li je, mislim... Ali... Otprilike, ali Mick McCarthy, znači, nema okretanja. Pa kad se setim, on je onakav bio obučen kao da treba on da jeđe na teren. On je onaj Ian Dowie isto, u kopačkama, rade sa strane, vode ekipe. Ali da, ali princip. I šta je beše bila kazna ako okrenaš glavu, rekao i to, mislim, deki. Ili sam nešto... To sam zaboravio. Nije možda toliko ni bitno. Mislim da je čak i pomenuo kaznu, ako okreneš glavu... Da, kazna je otprilike... Pa kamikaza, vjerojatno, što znam. ali dobra nije sigurno 20% od plate. Teško, ali dobra priča, ali baš dobra priča. Dobra priča. Slažem se, da. Ali bukvalno to je to, dakle, bez nekog karikiranja, dakle, na treningu nemaš pravo da okreneš glavu, maltene te svesno napucava sa igračem, mislim, da ti istrpiš udarce, da se navikneš da trpiš udarce u glavu na taj način. Da ih ne bi okretao kad dođe meč. Je li tako? To je poenta priča. Tako je. To je to. To je to. Mislim, tako se i verovatno najbrže istreniraš. Dobiješ 15 lopti u glavu na treningu i onda na utakmici se ne okreneš. Ali kažem ti nešto, Davis ima obe ruke iza leđa kad je prilazio igraču s loptom. I u momentu centar šuta, on je levu pomerio i blokirao, tako da je to meni apsolutno penalista. A 11 terac nad Džokerešom? Nisam vidio, moram priznati. Meni čist penal, zato što je Hansko, slovački štoper, ja ne znam. Znači, pitam se i dalje kako taj čovjek može da igra taj nivo fudbala. Hansko? Totalno nekontrolisan. Znači, ti imaš kao pokret štopera, on krene, mislim, dolazi lopta do Džokereša koji se okreće ka golu, ima ispred sebe, ne znam, 11-12 metara, možda šutira i ti sad nalećeš, ideš kao neki duel, on se zagradio, Džokereš koji je ogroman, ti ne vidiš ni loptu i ti nalećeš na njega,
čak i ruke malo držiš, znaš, ono guranje, neko, i naravno Đokerić čim je ostio kontakt, padne, znaš. Tako da, u principu, meni je to jedan isterac. Arteta se ljutio zbog prvo dosuđenog, a onda poništenog penala nad Ezeom. Gledao sam i tu situaciju, opet Hansko, opet nešto nekontrolisano njegovo, da li je nagazio Eze ili nije. I iskreno ja mislim da je više Eze iscenirao taj pad nego što je bio prekršaj, ali dobro. Tako da, to su neke sudijske odluke. Ma, iz te perspektive teže poništiti nego dosuditi penal posle VAR poziva. Jer za poništavanje baš treba da ne postoji ništa. Baš treba bude analiza onako. Tako da, ali generalno očekivano slabija utakmica, isto sve otvoreno pred revanš, ne bih otpisivao Atletico ni sa 1-1, tako da, ali to će mislim biti bolje za utakmicu, što Atletico izjednačen, ne bude opet kao Sporting Arsenal, kad se Arsenal zatvorio u revanšu i kad nismo videli ništa za 90 minuta. Da. Tako da bar to. Ako je ništa drugo, Arsenal će morati postigne gol, Atletico isto, i da vidimo gde smo i šta smo. Sve rešava probleme neki svoje, brate. Tako da, mislim, da, Atletico Arsenal kao utakmica, naravno sušta suprotnost od utorka, to smo svi negde očekivali, ali nije bilo toliko nezanimljivo. Bilo je šansi za mene, Ademola Lukman 2 odlične prilike u drugom poluvremenu, mislim da je mogao da postigne gol i da donese Atletiku ono što mu je bilo potrebno pred revanš. A to je za mene, ajde, bavit ćemo se, pošto u ponedeljak snimamo ponovo, mislim da Atletico ne može ovo da prođe. Ne vidim Atletico u finalu posle ovih 1-1. Da je bilo u drugom poluvremenu nešto drugačije, da je Ademola Lukman iskoristio jednu od one 2 šanse, potpuno bi bila drugačija priča. Ovako, čini mi se da je Atletico sa značajno manjim procentima šansi da uđe u to finale. Tako da, u nekih poslednjih 15-20 minuta Arsenal se malo razbudio, ušao je Saka, ušao je Eze, zamenio je Arteta trojicu napadača, čak sam video i Gabriela Jezusa, iznenadio sam se, iskreno, čovjek koji nema nikakvu ulogu u Arsenalu ove sezone. Pričalo se da Arteta jedva čeka da se vrati Kai Havertz, kad se vratio Kai Havertz, čak smo i Đokereša viđali na klupi, mnogo veruje tom igraču, što je logično. Sad je Havertz bio povređen, Đokereš drugi izbor, Gabriel Jesus neki treći, četvrti izbor, otprilike pojavljuje se, ali nije njegov ulazak doprineo dobroj igri Arsenala u posljednjih 15 minuta, već mislim da je pojavljivanje Ezea na terenu dosta uticalo, čak i Sake, i video sam statistiku da Arsenal postiže mnogo više golova kada je Saka na terenu. U nekih 8 utakmica Arsenal je bio mnogo efikasniji, za razliku od onih mečeva kada Saka nije igrao. Jeste, Saka nije možda u ritmu kao prošle godine, ali je uticajan i tekako je dalje na igru Arsenala, samo što je nekih ranijih godina stvarno bio neko ko skreće pažnju i pravi razliku ozbiljnu, i sada to činjenica jeste, ali rekao bih u nekom manjem nivou nego što je to bio slučaj. Mada za nekog igrača koji dalje nije u nekim baš najzrelijim godinama, u smislu ima ispred sebe još mnogo sezona, možda je očekivano da postoje neke turbulencije i da bude nekih manjih padova. Dobro. Da, još jedna stvar, Julian Alvarez, njegov uticaj na igru Atletico Madrida, to sam želeo da kažem. U momentu kada se povredio sudar sa Ezeom, kada je izašao, Atletico Madrid je izgledao onako kao ekipa koja baš i ne zna, nema pravu ideju, sa umornim Griezmannom, koji je odigrao poslednju utakmicu na stadionu Metropolitano u Evropi, oprostio se
ovim remijem i meni je iskreno žao zbog Griezmana, jer, mislim, gotivim tog igrača, što je pogodio prečku u onoj situaciji. To je još jedna šansa u drugom poluvremenu kad je Atletico mogao do 2-1, mogao je da se oprosti pogodkom. Antoine Griezmann koji je, mislim, odigrao 97. utakmicu u Ligi šampiona, ozbiljno iskustvo, 35 godina, ide u MLS, ide u Ameriku, to je to. Ali Griezmann koji nikad ništa osvojio nije, mislim, u Španiji, to je meni jedno od većih bizarnosti. Da. Kad je trebalo da uzme sa Atletikom titulu, otišao u Barsu. Kad sam vratio Atletico u Barsu, krenuo da osvoja ponovno titulu, dakle, baš ga je sve promašilo, ali dobro, s Francuskom je bio šampion sveta, verujem da mu to znači više nego bilo šta drugo. I ne verujem da će ove sezone osvojiti titulu prvaka Evrope sa Atletikom, ali ajde, vidjet ćemo. To ćemo u ponedeljak. Da, ja ne bih otpisivao tako lako Atletico, iskren da budem. Mislim da i dalje na 50-50. Nisam vidio da Arsenalu domaći teren, da Arteti donosi nešto drugo nego gostujući teren. Da. Sporting, dobili 1-0 prvu, zatvorili se kod kuće, čekali 0-0 da se završi i kao kraj, ali tako bilo. Da. Tako da, utorak, pa ajde da vidimo. Ali voleo bih, džabe, sve mi jedno, a drugi deo, ko će proći dalje, mislim, PSG ili mislim, lažem, PSG, teško mi je da navijam za nemački tim, iskreno da budem, mislim, stvarno, neki... Da, Bayern je onako malo... Pa mislim, neki životni principi mi ne dopuštaju da, volim bilo što dolazi iz Nemačke, mislim, tako da, negdje logično čak, mislim, za ove naše prostore, tako da. Da. Ali dobro. Tako da bih tu dao... bila je dobra koreografija Napoleona pred meč PSG Bayern, dakle Napoleon koji osvaja Evropu. Da. Bio sam komentar, bilo bi dobro kada bi Nemačka i Bayern radio istu revanšu. Kada bi nešto slično radio. Bila bi neka kazna. Bila bi ali... Nemoj da insinuiraš, molim te. Nemoj da daješ ideje. Kad smo kod toga polako prelazimo tako na Italiju, da smo završili s ovim. Dakle, nedelja u Italiji, bilo gde, kao u Udinama kad smo bili, dakle, bazar na ulicama, isto kao u Udinama, isto kao što sam vidio, recimo, u Bolonji pre nekoliko godina. Ljudi donose neke svoje gluposti, prodivni, ni važno, sve jasno šta je bazar, bulja, kako god to nazovemo. Gomila stvari sa svastikama, sa Mussolinijem, sa Hitlerom, sa ovim, sa onim. Meni je to fascinantno, to može da bude na ulici da neko ne uhapsi, ja iskreno ti kažem. Meni je suludo to dozvoljeno da se prodaje na bilo kakav način, makar to bilo, ne znam, bazar, ovo ono. Pogotovo u Italiji. Pogotovo u Italiji. Mislim, pogotovo... Mein Kampf, kupite slobodno. Kod nas, ok, naravno, nego kažem u zemlji koja je imala to kao ideju. Mislim, taj Mussolini je bio iz Bolonje, mislim, u okoline. Zato je Bolonja bila šampion 100 puta dok je on bio na vlasti. Ali, brate, meni je potpuno suludo da to može da se prodaje na ulici. U bilo kom poklanja prodaje, da to postoji uopšte u nekom opticaju na ulici. Ali dobro, očigledno može. Dela mi je kao da se to... Mislim, ok, ti vidiš i po politici u Evropi, od Nemačke pa nadalje, ko je u vrhu, koja je strana, koje je opredeljenje, tako da... Da. S te strane možda i ne čudi zapravo to što se dešava, što možeš takve neke stvari da vidiš na ulicama. Mislim, meni je to stvarno... Znaš, meni je nevjerojatno da policajac prođe, na primjer, tu sigurno prođe. I kaže okej. I vidi i kaže, mislim, bit ćete privedeni zbog Da. Mislim, dobro, policajac postupa po naređenju. To ti kažem, znači on čim ne prelazi tu i čim se to pušta, znači je to neko dopustio. To je ono što je meni potpuno suludo. Mislim, stvarno, neverovatno mi je. Ali dobro, šta god. Ako njima nije glupo to da prodaju, mislim, super, svaka im čast. Luka Modrić, kraj sezone, sudar sa Lokateljem. Kako je izgledalo uživo? Pa jako čudno, daleko su... Ne mogu ti pitam da se čulo, pošto se nije čulo sigurno. Nije. Ali je bilo 80.000 ljudi. Ali sam rekao odmah Huroš, njemu otišla Jagodična kao 100%, mislim, ono je baš jezivo, iskreno. Gledao sam taj duel, nema to nikakve namere. Ma ne, idu na loptu glavama obojica, desilo se. Ali baš užasno,
I on je to koji ponavljaju 300 puta. Dobro, bre, čoveče, vidjeli smo, ne moramo gledamo 300 puta kako je lomi glavu. Pazi koliko je bila loša utakmica, otprilike, verovatno su čekali neku katastrofu, znaš mora se vidi krv. Pa to, kao je Atletico, kada je curi onom bratu lije iz nosa krv, ovo je Ferminu, kome već. Da. Utakmica je stvarno bila skandalozna, ali to je možda prava reč. Od toga da je onaj gol pušten, Tiramov, ja ne znam kako onaj pomoćnik nije vidio onaj offside iz prve, meni stvarno ne znam čak bio metar. Da, jeste. Ja rekao, ajde, ja sam prvo sačekao, rekao, ok, zastavica je dole, gol, ok, možda ovo je bio iza lopte. To mi je jedino što je palo na pamet. Usporeni snimak, dolazimo u drugi ugao, gde se vidi on bliži. Videlo se da je, da. Ali rekao, ajde čekamo drugu perspektivu, možda je bio iza, ali nije ni realno. Proti, vraćamo se metar iza lopte, metar ispred ovoga, ispred lopte, proti, kako ne dižeš zastavicu, ne razumijem, potpuno mi. A ti vidiš ovu gospođu koja je digla offside za treći gol Bajerna, drugi ili treći. On je ovoliki offside, ono što je digla, je li tako? Mislim da je rizikovala digla offside. Ovo je, brate, Mili, ne diže offside za metar. Suđenje u Italiji je ove godine kriminalno. Iskreno. Brate. Danas je novo suđenje, valjda nove saslušanje. Nekih 30-ak sudija je već saslušano. Interove neke stranice izbacuju jedne stvari. To sam ja primetio. Ali šta je to meni? Ajde završimo samo možemo to pa ćemo se vratiti na Milano. Ajmo, pa ćemo na kolo, da. Pa će zatim i na Milano. Svi su sada, svi glume žrtve. Mislim, svi glume žrtve. Meni je, šta je, znači, Rocky, okej. On je navodno optužen da je favorizovao sudije, odnosno one koji su Interu birao sudije za Inter. Ajde, tako nek bude. Da je birao sudije za Inter. Sad, meni tu imaju dve strane. Da li je Inter svestan svega toga, kroz neke svoje kanale, medijske i to sve, potencira utakmice na kojima je oštećen. U stvari, koje su označene kao sporne, a Inter tu gubio. Znači, Milan derbi polufinale kupa, Luka Jović ih ubio s 2 gola, izbacio iz kupa. Inter gubi Scudetto na Dalari, kad je Orsolini dao Makazicu 95. Tu isto je navodno namešten sudija koji favorizuje Inter. Sad, znači, da li to Inter svesno radi da bi izbacio te utakmice u prvi plan, kao šta smo mi nameštali ako smo mi gubili najbitnije utakmice, dakle polufinale kupa i titulu smo izgubili na Dalari, ali opet onda imaš milion drugih utakmica gde možda vidiš da je Inter ipak favorizovan, da imaš VAR odluke u korist Intera, penale za Inter i sve te, znaš, čudne. No, ja uopšte ne znam šta bih, tolika mi je zbrka. Delo mi kao, šta je pojenta priče? Da je možda namerno sad, da svi guraju neke priče, da ispadne što veća frka, da se više ne zna ko, šta, gde, kako. Ja ne verujem će da bude, u smislu oduzimanja bodova, izbacivanja u seriju B, bilo šta. Ja verujem će arbitri biti suspendovani, Rocky i ostali, neki koji su bili uključeni, i da na tome ostaje. Ja ne verujem će Inter izgubiti Scudetto ove godine, stvarno sumnjam u to. No. Da će, ne znam šta da se desi, ali da će biti neki suspenzija. Ali mi je priča čudna, jer u startu tebi su izbačene utakmice koje su kao sporne, jer nešto Inter je kao tu je trebalo da ima neku prednost, a to utakmice koje Inter gubio. Da. A onda imaš Dybala koji je svaki put bio tu kad je bio problem za Inter, čini mi se da je Dybala u pitanju. VAR ili sudija, ili teren. Dakle, ili teren. VAR ili teren. Tako da mnogo je sve čudno, dakle, baš je čudno. Tu je ona ruka Ričijeva. Jeste. Ti si radio te derbi, ali tako? Da. Koji nije bio penal, tako? Nije. Šta kažu za ruku? Pa Dybala je bio meni u VAR sobi. Ne, ali eto, Dybala je bio u VAR sobi, na primjer. Da. Tako da Inter sad izbacuje stvari u svoju korist. A da li je to novi Calciopoli? Ne verujem u toj meri. Ne verujem u toj meri. Zato ti kažem, ne verujem će biti oduzimanja bodova, izbacivanje iz ligi i bilo šta slično. Ne verujem u toj meri, ali mislim, Juventus su provalili. Juventus su saznali telefonski razgovor. Juventus su znači ovde ti imaš najsporniji meni, dakle, to smo razgovarali s Ljubom kako se zove, pre par dana, kad se pojavilo sve, gde tebi direktno iz VAR sobe Rocky valjda kaže da se za Parma Udinese penal. Dakle, mi je najspornija stvar da je Rocky utiče na VAR sobu, koji ne treba da sedi u VAR sobi, koji je tu sa strane, očigledno. Oni svi sede tu u istoj prostoriji, mislim, samo odvojena soba, da se dosudi penal za Udinese. Dakle,
to mi je deluje spornije nego sve ostalo, što je apostrofirano. Ne znam, čudno je mnogo. Arbitri na saslušanju, kažem, danas se nastavlja, šta će biti, ja stvarno nemam blago predstavu. Baš nemam blago. Ali kažete, ne vjerujem će biti Calciopoli. Nešto ti misliš? Pa i meni deluje malo prejako. Pa, Da bi bio Calciopoli, da bi sad krenulo oduzimanje titula, izbacivanje iz lige. Slažem se ovo s ovim što si rekao. Tako da, mislim da je samo to logičan sled loših sudijskih odluka u Italiji, koje su kulminirale negde ove sezone. Masa klubova je se žalilo, masa klubova je bilo u pravu, tako da je to logičan sled nekih stvari koje se dešavaju. Ja govorimo često i da u Engleskoj nije idealno suđenje, pa tamo nikad nema nikakve istrage. Ja bar nisam video. Na ovaj način ne? Da. Ali to je nešto pričao Calciopoli, samo toga svega vjerojatno ima i gore. Ali kao da su ti u Engleskoj znaš za koga navija sudija, jer se on valjda izjašnjava u vezi sa tim, znaš, mislim. Meni samo, eto, to je što sam rekao da je trebalo da urade malo pametnije Calciopoli pre 20 godina. Samo jer su oni sebe upropastili pre 20 godina. Jesu, to je činjenica. Da, dobro, mislim, da. To je činjenica. Nema ničega u posljednjih 20 godina u Italiji. I ovo ime sad negde kao, gde ti imaš ovakve skandale u Evropi osim u Italiji? Pa dobro, imaš u Španiji. U Španiji se dosta toga diglo, ali obično tamo klubovi vode glavnu reč. Ko je ovaj skandal pokrenuo u Italiji? Kako je krenula uopšte priča? Oko Rokija? Da. Pa ja sam samo vidio Ko informaciju. Ko se podigao? Tužilaštvo, ja mislim da nije uopšte nisu. Znači nije klub, nije Inter sad ili Milan ili ne znam, koliko Juve. Sam vidio, ne. Izašao i rekao otprilike ovaj nas krade. Mislim sad parafraziram malo, ali karikiram. Ovaj nas krade. Kao što se recimo u Španiji često dešava. Da ti izađe Real, da izađe Barsa, da kažu ovo nije dobro, ovo je, razumiješ, nas su ovde pokrali. Ovaj sudija, onaj sudija, pa se imenuje, pa tako dalje, znaš. Ovde je neka vrsta istrage, ako je tužilaštvo pokrenulo, nisam obratio pažnju ko je pokrenuo istragu. Tako da... Pa vidi, nije ni Calciopoli pokrenuo klub u 2000... Tako je, da, onaj sudija iz Napolja, ja mislim da je glavni bio u cijeloj priči. Odnosno nije sudija, to je bio istražitelj. Pa sad je ovaj iz Milana. Koji je centar, da, on je u stvari centralna figura onog dokumentarnog filma koji smo spomenjali. I ovde sad mnogi traže da se prebaci u Rim, jer je kao tema Inter, pa su našli da li njega ili nekog saradnika u dresu Intera. Znaš, kao nećemo da se oni bave time, a bliski su Interu, razumeš? A Inter je u centru. Mislim, ti kad provrtiš te neke statistike, brojke u poslednjih par godina, mislim, činjenica je da je Inter imao te neke odluke u svoju korist, mislim. To pokazuju te neke, to i serija izbacuje često. Ali bilo i protiv Intera, Bisek, onaj penal. Evo, to su isto izbacili. Sa Lacijom. To su izbacili, ja mislim. Pa bilo je recimo u utakmici sa Romom, govorimo o kraju prošle sezone, bilo je odluka i na štetu Intera. Moramo biti realni, znaš. Nije ista stvar. Ne, kažem ti, da, evo sad gledam tu sliku, šta su izbacili, slažem se, kažem ti, znači meni je samo to, jer apsolutno, ako gledamo iz prizme Intera, taj klub ima što da kaže u svoju odbranu, apsolutno. Jer opet, kažem, utakmice koje su kao izvukli kao one ekstremno sporne nazovi, su utakmice koje Inter nije dobio. Sad kažem ti, moje pitanje je da li je možda namerno to uspeo neko Inter da izgura tu priču, te utakmice stavio u fokus, jer ih nije pobedio. Da. Pa da kažu, evo, mislim, to su utakmice, a mi ih nismo dobili. Da, to je baš bila farsa. Čekaj, zato ja ne znam da li meni ovo liči... I ovako je farsa. Pa to ti kažem. Meni ovo sve smo farsu dobili, da. Baš mi je farsa, dakle. I to 7 dana nakon farsa sa prostitucijom i šta se dešavalo u Italiji. Pre toga. Gde opet kažeš, ti apostrofiraš igrače, jel tebi djeluje kao da neko od onih ponuđenih treba da plati da bi nešto... Ili bi skakale u separe i... Pa ne znam, ti kažem. Nisam o tome razmišljao, inače ta industrija mi nikada nije bila nešto privlačna.
najiskrenije govorim ovako, tako da li, ne znam, fudbaler ide, ne ide, svako u krajnjoj liniji odlučuje o svom životu, šta će da radi, znači, otprilike. Verujem, verovatno da je bilo igrača koji su išli, nisu išli, ali poenta priče je da oni nisu uopšte tema tužilaštva je usmereno na neke druge istrage, znači oni nisu krivično gonjeni. Ne, niko. Znači, tako da, sad opet kažem, čitava ta industrija je za mene potpuno neinteresantna. Znači, Vidi, meni je interesantno ako neko tera te, recimo, devojke... To je druga priča, ne, to je već druga priča. Ja mislim, industrija sama po sebi, znači, nešto što me nikad nije zanimalo. Ali ako tera te devojke, ako tera devojke da prodaju svoje telo, pa to je katastrofa. To stvarno treba da se ide na robiju. Doživotno, ne? Doživotno, da. Vratiti električnu stolicu. Ne, može, zato što tebi je Amerika pronašla da recimo od, ne znam, 1000 recimo ovih u kazni, smrtni kazni, lupam, 100 je bilo loših. Kad su našli DNK, kad su to vratili, kad su, razumeš... Greške. Pa, brate, tebi je kod 1001 greška, to je već za mene mnogo. Ako je jedan nevin, ubijen, od 1000, od milion, meni je mnogo. Da. Iskreno, znači ja nikad to ne bi tu vrstu kaznu u životu. Doživotni zatvor, jebi ga, u 3 kvadrata, ima prostora da dokaže ako je eventualno nevin za 30 godina, kao što svoji ljudi možda mogli dokažu kasnije, kad je uvedena DNK analiza, ljudi, ja ovo nisam radio ti DNK kao pravog čoveka, a od mene si ubio, mislim. Da. Tako da meni je smrtna kazna nešto što mi nije normalno. Pa ovo je baš heavy priča, pa sam zato spomenuo stolicu. I to vidi, ti si imao ovog što je pobio ovu decu na autoputu, mislim, Da. S takvim dokazima da ti vidiš u kolima da je on sedeo, da je vozio kontra smjera 130, to mi je okej, mislim, tebi je tu 1/1, ti nemaš tu grešku, razumeš. Znači, da je on preživeo, meni bi on bio za, mislim, tu nemam dilemu. Ali ovako, znaš, uvijek postoji sumnja da li jeste, ali nije, mislim, kaži ti, analize su otkrile da bukvalno ima jedno 10%, mislim, možda sam Petras 10, ali ima ljudi koji su ubijeni, a nisu bili krivi. Kad meni 1 od milion mnogo, da je neko nevin 1 u milion da je ubijen, mi je mnogo. Tako da, je to neka druga tema skroz. Baš smo odlutali. Ali ova farsa u Italiji, kažete, meni je ovo postalo malo, sad će da se jave navijači koji nisu Intera, da su oni krivi. Vidi, ako se otkrije konkretno da je sve to, da su namerno stvarno stavljali sudije, makar gubili te mečeve, taj klub treba se kazni, mislim, to je vrlo jednostavno, mislim, to nije neka nauka. Ali mi za sada deluje kao neka kompletna, mislim... Nekako bi kaznio sudije. Izbacivanjem zauvek iz fudbala. Zato što ga je neko delegirao, ideš sudiš Inter ili Milano ili, znaš. Ali činga, a te sudije misliš? Da. A ne, onda ne, pa mislim. Vidi, ako je bio delegiran, karikiram, Maresca, rekao Roki, Maresca sudi Bologna Inter. Dobro. Ovo je očigledno sudio normalno čim Inter izgubio. Nije mi on kriv, to što je on možda mislio da kako je on to postavio sebi u glavi, to već ne znam, to treba saznamo. Ja mislim da je uopšte Roki još nije bio na saslušanju. Malo mi je ta priča u startu šuplja. Ali možda je u uvodu nešto veće. Sve kažem, znači ja bih samo, mi sad počeli smo priču šta su neke činjenice koje su izbacili mediji, dakle, ja mislim da mora sačekaš malo, dakle, mi tu imamo spisak, dakle, nekih utakmica koje su sporne, Rokija koji je navodno to, delegirao sudije koje idu u korist Interu, onda s druge strane imamo utakmice koje su te navedene, ako Inter nije pobedio, koje su ga direktno koštale. Ali ti si opet ima utakmice koje Inter koštale Skudeta u godinama kad je ostao bez titula, kapiraš? Utakmice koje su suđenje njegovu štetu. 22. 25. razumeš? Jer mnogo ima stvari koje su za analizu apsolutnu i u korist i protiv Intera, koji je ovdje označen kao glavni krivac svega, ali tako? Inter je u principu jedini klub koji se spominje u stvari. Tako, nema više niko, nisam primetio neko... Dakle, Inter. Ima spornih odluka, ali ima oni koji su išli na štetu Intera u posljednjih par godina kada su ostali, kažem ti, pogotovo prošle godine kada je bila drama za Scudetto, kad je jedan bod bio na kraju u korist Napolija. Te si imao utakmice koje
Ali onda ima vađenja analiza utakmica koje je Napoli gubio zbog loših odluka. Znači ti si automatski imaš, to mora isto da se vidiš, da li je nije možda samo Inter bitan, ako pričamo o Interu. Da. Da li je Napoli osakaćen recimo na nekim utakmicama, da bi ostao iza Intera, razumeš, i ti tako možeš da favorizuješ ekipu. Ako na drugim mečevima staviš sudije koje tebe odgovaraju, da bi sakatila rivala direktno konkurenta u borbi za titulu. I to je isto moguće, mislim. Ali, stvarno, ovako nagađati, a da i dalje čekamo neke konačne odluke, valjda će kad se završi sve, da se izbaci konkretno. Dakle, zašto, šta, zašto nije, zašto jeste ovako, onako. Hoćemo kroz tabelu da malo analiziramo ovo poslednje kolo, mislim da je malo već i prošlo vremena, da bi išli detaljno od utakmice do utakmice. Prošlo kolo, još u petak je bio Napoli Cremonese 4-0. Dobro, Napoli ubio Cremonese, izbacio ga u seriju B, Napoli koji je odigrao dobru utakmicu, koji je ostao u borbi za Scudetto, mislim, borbi za Scudetto, jer Inter nije dobio, pa je tu ostala ta razlika. Siguran da ga izbacio u seriju B. Cremonese? Da. Pa, možda to više moja želja, ali nisam, naravno da nisam siguran, ali nadao sam se da Lecce može da dobije Veronu, evo ukratko. Da. Pa da kao pobegne. Ali od toga nije bilo ništa, jel te? Tako da, šteta. Štulic starter. Slabo, iskreno, nemam šta. Slabo. Bolonja Roma 0-2, to je onako Malen, Ela i Neui strelci. I to asistencija, razmenjali su golove asistencije obojica. Navijam za Romu, jer sam na početku rekao da će biti među prve 4. Teško. A trenutno je sad 3 boda. Da, to je interesantno, jer Roma prišla, komu je prišao Juveu, koji je odigrao samo 0-0, tako da tu se malo otvorilo prostora da se dobije neka drama. Roma do kraja Fiora, Parma, Lazio i Verona. Lako. Pa. Sad ćemo da vidimo Juve do kraja, Verona, Lecce, Fiora i Torino. Mislim da je Juve u Ligi šampiona. Pa vidi, najavili su ozbiljan projekat na leto. Jest. Evo, nove informacije su Vlahović navodno potpisuje, obnovio ugovor. Da. Novi ugovor. Ili obnovit će, više ne znaš. Tako da, vidjeli smo ga par minuta protiv Doputovo, to isto bilo iznenađenje što je došao u Milano. Strašna šansa za Vlahovića pred kraj. Offside. Meni odlična šansa, jeste bio offside. Ali se sam izborio na kraju za šut i... Sad se ne sjećam kad je vraćeno, je li bio offside? Jeste. I to metar bio offside, jeste, ne. Ali je driblingom... Ono što sam rekao, znači on je uradio tada više i svojom kretnjom nego David za 85 minuta pre toga. Dobro, jeste. Znači David... U toj utakmici u nekim prethodnim David je malo bio konkretniji i bolji. Okej, da, ali stvarno David je u derbiju bio baš loš. Da. Znači, baš je bio loš. Juventus je došao po pobedu. Milan je koristio neke šanse, mahom pokušavao kroz neku tranziciju, Poličić 0 apsolutno, Leo malo preko 0, Salem Akrasona prečka, Pavlović par puta probao da se ubaci, nijednom loptu nisu mu poslali. U nastavku mislim da se nije ni ubacivao previše. Da. Moram reći da smo, evo kad je tema sad taj derbi, mi smo dan pred meč otišli u Milanello na poziv Serie A, bili smo na konferenciji za medije Massimiliana Allegrija, koji je nevjerojatno opušten lik bez kamera, dakle to mi je stvarno nasmijan opušten, to mi je baš onako bilo ozbiljno iznenađenje. Na konferenciji svako pitanje skoro je bilo temi s Jeldizom, jer nije bio spreman, pa je ušao tek završnih pola sata. Malo je govorio o Pavloviću, jer smo ga mi pitali. Milanello, neverovatan kompleks, čak, naravno, sreli smo, mislim, vidjeli smo se s Strahinjom Pavlovićem, poprčili nekih pola sata, tu s njim. Milan Futuro je tu na početku, na ulazu odmah, njihov kompleks. Nisam znao, Massimo Odo vodi Milan Futuro, sretoh i njega, mislim, dok smo tu bili. Ogroman kompleks, odvojen mnogo od grada, treba da se vozi poprilično 40 minuta kolima od Milana, od San Sira zapravo do Milanela. Neko selo, put i Milanello, dakle baš odvojeno od svega.
I na sve to rampa na ulazak, još jedno 100 metara hodanja pa ulaziš u kompleks, tako da baš izolovano, ali izgleda fenomenalno. Zabranjeno je bilo šta. Dakle, otići tamo na terene, samo taj neki uvodni deo, odmah je sala za konferencije na početku, to je to možda vidiš, ovo ostalo slabije. Tu će biti vjerojatno u futuru Andrej Kostić. Ti klinci treniraju često i sa njima, s prvim timom. Strahinja, sve super, mislimo, stvarno. Rekao je kad završimo, to ćemo stvarno iskombinujemo. I kad se završi sezona, da uradimo jedan ovde s njim, kad dođe, kad rekao, brate, opusti se, brate, opušteno. Kad se namesti se, brate. A da, čovjek dobio dete, ja zovem da mu čestitam, on kaže, vidjet ćemo kad bude se završila sezona, da dođemo u taj podcast, čoveče, bre, pusti, Isto se kaže, brate, mi nešto pričamo. Posto si ćale, razmišljaš o podcastu, dobro. Pa, dobro. To mu je negde, nazovi, nije posao, ali deo posla je biga, mislim. Dobro, jeste, svata ozbiljno i to je okej. I hvala mu za dobru volju. Čak i ako ne dođe, Nije očekivao ćemo mi tamo, ismijali smo se ko ludi kad smo se videli, mislim, stvarno, jer kako su vas pustili u Milanelo, rekao, proto zvali nas ljudi, mislim, došli. Da. I seli malo, oni dođu, imaju vremena, dođu kad, oni znači mogu dođu sami, može da ih pokupi klubski autobus na nekoj lokaciji i da ih doveze ko hoće, ko neće se vozi gore pogotovo ko ostaju u karantinu, mislim, pred meč. Da. Tako da, imaju vremena da se spreme, lupan trening je u 3, oni dođu kad god, da li se oni zagrevaju, šta rade, što je pričao Tomović. Kod Gasparinija, ti u 3, je li tako? Ti si, brate, zagrejan, spreman, ti si na 100%. Ne znam kako kod Allegri, iskreno budem. Ali dođeš, ne znam, popiješ kafu, ako piješ kafu, nešto malo popiješ, pojediš, šta god, mislim, imaš prostora da uradiš i cepaš dalje. Tako da, San Siro ko San Siro, mislim, je stvarno, meni i dalje nevjerojatno da se ono ruši, evo vam ću ti reći. Znači, opet sam bio i ono je meni tragedija da se ono ruši. Ali dobro. Dobro. Genoa Como 0-2, Torino Inter 2-2. Posle 2-0, da. To je propuštena šansa broj 1. Ali ja mislim da se to rešava sada. Jeste. Jer to je, kako se zove, to Inter ima Parmu u nedelju uveče. Trenutno je na plus 10, to će biti 3 kola pre kraja, dakle Inter ako pobedi Parmu, on je novi šampion i to je to. Ali ovo malo mi je delovalo to, znaš, neozbiljno od Intera i još jedna stvar, još jednom se pokazalo koliko Inter, ono što smo pričali, znaš, povede, napravi dobru stvar, ide ka pobedi i onda ispusti to, znaš, ne znam. Malo mi je ekipa i malo mi liči na ove spektakularne utakmice, ono što smo govorili i Kivu i Fabregas. Ne, Inter je tim jedini koji, naravno s Como, ali to nije ni blizu nivo potreban za Bayern. Nije nivo Bayerna i Paris Saint-Germaina, ali po opredeljenju trenera to je otprilike to. Tako je, apsolutno tako je. Jer ti nemaš Inter kao ekipu koja vodi 2-0 pa se spusti nešto. I to je zamerano često između ostalog, zato nije mogla da zatvori Napoli u januaru, 2 puta vodio Inter i tako dalje. Ali jeste, to je ono što Italija nudi u tom smislu. To si upravo. Fiorentina sa Solo 0-0. Čudna utakmica bez ičega. Mislim, uz poništen gol, ne, on je jedna šansa imao. Solomon je propustio neverovatnu šansu, stvarno, mislim. Mada opet Fiorentina, mislim da je tu već rešila svaku priču. Iščupali su se ljubičasti. I Partić je kukao nešto što u Italiji, što u Engleskoj nema još Italijana, to sam vidio neki njegov intervju. Fudbal je loš, tamo vamo, mislim, okej, nisi izmislio toplu vodu, ali dobro, šta god. Cagliari Atalanta 3-2. I Lazio Udinese 3-3. Ponedeljak je baš grmeo.
na 2 utakmice, imao si 11 golova i negde sam pročitao da je veliki žal što u Rimu nije bilo publike, jer naravno i dalje traje protest navijača Lacija, usmeren ka Claudio Lotitu, jer je odigran možda i najbolji meč na olimpijskom stadionu kada je Lazio bio domaćin. Spletom okolnosti utakmicu sam ispratio u Trstu, a tamo ljudi većinski, mislim, ne mogu za 30. Da. Slaba vajda 30. posljednjih 30 godina. Tako da navijaju za Udinese, mislim, pa je tu bila neka grupa ljudi koja je pratila utakmicu, pa je to kao malo s njima sam pogledao. Mislim, opet ta Udinese koji stvarno, mislim da mu više prija da igra s tim, top ekipama, bar po istoriji i svemu top ekipama. Može li Lazio da uzme trofej kupa Interu? Baš ne vidim kako. Finale 13. maja, ako se dobro sećam, baš na olimpijskom stadionu. Igraju u 3 dana igraju 2 utakmice praktično. Šta bi trebalo se desiti da Lazio osvoji Sari kup? Toliko nadmudri prvi put posle, mislim, 19. Sergej kad je dao gol, da. Pa da Sari najbolji igrač Lazio ove godine. Mislim, Sari. Pa, ali evo, izdvoji mi igrača Lazio, naprijed. Reci mi, kaži, evo, ova godina je za nas. Ma daj, slab sam na njega. Nema neku sezonu, ali najbolji igrač Lazio je Sari. Ja ništa ne mogu da apostrofiram sad Motu posle vreme koji je to ne brani loše, koji je klijent, to sve, ali brate, ti ne možeš da izveš nikoga. Da. Hila prvi deo sezone je bio odličan. Defanziva generalno je u principu dobra. Marušić, Hila, Rome, ali ti sad kažeš neki, brate, ovaj meni razvalio mi je sezonu. Sari, brate. Sa ovom ekipom u finalu kupa i u top 10 u serija. Meni je to ogroman uspeh. Ako Sari uspe da postavi toliko dobru utakmicu, da neutrališe sve opasnosti Interove, onda kao nekako, mislim, ali i to možda vidim na penale, eventualno. Mislim, ja stvarno ne vidim kako će Lazio pobedi Inter, ne znam. Baš ne znam koji način to da Lazio dobije Inter. Nigde nema prednost. Nigde, apsolutno. Sa mašinom Noslenom u špicu. Pa to ti kažem, znači baš ekipa tanka. Što mi je žao, mislim. Vidio sam De Rossi je prošle godine kupio, to je spasio bankrota Ostiju, znači to je onaj deo Rima Camoru. Ima na serija na vrhunska, zaboravite kako se zove, tu se dešava neka krimi, brutalna serija, ako setim neki put reći ime. On je kupio taj klub, uveo go seriju C ove godine i njemu je, kaže, cilj da Rim ima 3 klubova serija, to budu Ostija, Roma i Lazio. Teško mi da zamislim da može baš do serije A, ali... Ostija. Ostija Mare, da. Ali ajde vidimo. Tako da ne vidim stvarno Lazio neke prednosti, bilo kako, ima kakve prednosti, mislim. Inter treba da ima najgori dan u godini, vjerojatno. Lazio najbolji. Da Kivu pogreši sa 4 bitne odluke u pripremi meča i Lazio onda uzme trofej. Mislim, zapamti ovo što sam rekao, pa kad Lazio uzme trofej i seci pa pusti ovde. Evo, već sam krenuo da beležim minutažu. Dobro, zavisit će naravno i od pojavljivanja Lautara. Pa tu će biti Lautara, mislim da je spreman za 2 nedelje, tako da mislim da bude na svom nivou. Bio je na klupi sad protiv Torina. Tako da mislim da ga gledam u finalu kupa i opet ću reći, stvarno ne vidim kako Lazio to može da dobije. Pomenuli smo Napoli, sad sam vidio nekim svojim belaškama. Dobro. Spalletti je lično zvao Bernarda Silvu, Napoli, bože, Juventus smo pomenuli. Ostao mi je Spalletti u Napolju u glavi. Dakle, Bernarda Silvu, da. Ja ne znam koliko je to realno da Bernardo Silva dođe Pa mediji tamo pišu da to baš Juventusov projekat broj 1, dakle, tamo da to. Znači, on hoće Bernarda i sve je podređeno tome da dođe Bernardo Silva. Znači, ako Vlahović dobije novi ugovor, Yildiz dobio već, znači, to je neki projekt, vjerojatno 3 napred. Bernardo Silva, Yildiz i Vlahović. Mada vidim opet kolom. Bernardo desno. Pa da.
I vidim nešto sad, brate, Kolomoni, brate, hoćemo prestati više s Kolomonijem, molim vas ljudi. Znači, Da, opet Kolomoni. Znači, molim vas, To sam prekinite isto više vidio, s Kolomonijem. Kao da govorimo o Maradoni, jebote Jeste. već 3 godine, bre, jebote Kolomoni. A misliš da Bernardo Silva može pored Conceição da se izbori za minut? Ali vidi, Conceição ima ono svoju 1 od 10 sad protiv Igrao je Milana. dobro sad. Ne, to je ona 1 od 10. Znači, Jel to 1 od 10? Pa to je 1 od 10. Znači, nađi mi prošlu kad je bila dobra, ima bar 5 su prošle. Znači, bar je 5 prošlo meča kad je on ličio na nešto. I do kraja sezone to je verovatno to, brate. I negde je izašla informacija, hoće ga kao United. Mislim, da, to su menadžeri, to oni mogu zavaljuju, brate, Jack Rompira mogu zavaljuju da igra štopera, mislim, negde tako to mi nije, ono... Ali... Ja bih volao da ga ne vidim naredne godine u Juventusu. Ispala je frka s Nikom Gonzalesom, valjda je prošao... Atletico više nema obavezu da ga otkupi za 32 miliona eura, nego su se neke stvari promenile, tako da Dobro. Ja bih nikad rado video nazad, iskreno da budem u Juventusu. Mislim, meni je Niko Gonzales sa Conceição, pa ću reći 100 put Maradona, mislim, tako da... I tu Niko koji je bio povređen, sad nije igrao. Ali dobro, šta god. Ne verujem da se vraća, Atletico. stvarno. Ne verujem da se vraća, tako da... Juve, opet ću reći, s Bernardom, ako budu imali para za te neke gore, onako, uspet, što nalika Calafiori, te neke priče, meni su nerealne, iskreno da budem, ali možda napravi jednu ozbiljnu ekipu Juventus. Baš ozbiljnu ekipu. Tonali Calafiori teško. Vidi, ali možda ako su jedan. baš toliko za Bernarda zagrizli, to je to. vidjet ćemo koliko mogu, znaš. I pitanje je šta Bernardo hoće u ovom trenutku, Silva. Da li hoće, mislim da on može da zabode neku Saudijsku Arabiju za nekih Pa može, ali 30 da li je miliona. svakome želja Saudijska Arabija? Mislim, znaš, nije imao male pare u Citiju. Nije svakome želja i ova situacija geopolitička. Da, bravo, pa da. Znaš. Kupa, sad samo lud čovjek može ode u Saudijsku Arabiju. Mislim će to dosta uticati, može uticati. Sad, da li će uticati, vidjet ćemo u zavisnosti od toga koliko bude trajalo sve, ali već su najavili, to smo pričali u prošloj emisiji, odlazak iz Al Hilala. Ne znam, Diba se smeje nešto. Sjao dalje, ovde sam počeo radim, brate. Da. Ćao, brate. Ali može mikrofon. Ćao tuti. Da li uopšte postoji interes igrača da idu u Saudijsku Arabiju, Emirate? Ja se nadam ne, stvarno, mislim. Znaš. U ovim okolnostima. Koje su trenutno... Ja se nadam ne. Vidio sam još neke informacije, nešto... To si ti pominjao da bi neki mogli da se vrate. Jeste. Sad opet, kako izgledaju ti igrači koji su bili tamo neki period? Inzaghi odbio... Meni je Teo Hernandez izgledao malo korpulentnije čak i dok je igrao u Milanu. Znaš, kao da ima više kilograma, znaš, stalno. Ali je zaista munja. Baš sam voleo da uživao sam njegovim partijama. Jeste. To nema veze sa kilažom ili da li je spreman, nije spreman, građa i to. Stvarno sam uživao. Ali Milan, evo, opet onako, mora nešto da radi tokom leta. Ovo nije dovoljno dobro. Ni blizu. Ali opet, evo, baš preskačemo danas, ali prošlo dosta vremena, milion tema. Milan je opet pokazao i u novom meču koliko je kompaktnije, neko sigurni defanzivno s Gabijom. Gabi je odigrao derbi bez jedne greške. Gabija nije dopustio nijednu šansu protivniku. Sem ofsida u kojem je bio Vlahović. Ali je tu dosta ga je dobro zavrteo Vlahović. To je to. Tad jeste, izbacio ga, apsolutno, ali opet iz neke offset pozicije. Ali Gabi je opet odigrao jednu gotovo perfektnu utakmicu. Ono što hoće Allegri, mislim da je Gabija za to... Ja mislim da neće menjati Gabiju na leto, tu kratko. Ako menja pozadi, mislim da tu Tomori potencijalno ispada iz neke rotacije, s nekim novim štoperom. A ne Gabija. I negdje se slažem s tim, mislim da je Gabija trenutno konkretnija opcija Tomorija. Za Strahinja Allegri rekao da je jedan od trenutno najboljih defanzivaca u Evropi. Da je nevjerojatan radnik, što je činjenica. I jasno je koliko mu veruje kroz sve što gledamo na terenu. I Strahinja Pavlović. Da, spominjali smo onu priču za Atletico Madrid. Evo ja gledam tu utakmicu Atletico Arsenal i gledam Hanska. Sve što radi Hansko može da uradi i Strahinja Pavlović, čak i bolje. Ako poredimo tako igrač
pored igrača ako ih stavimo. Nema neke prednosti Hansku u odnosu na Strahima Pavlovića u ovom trenutku, tako da ja bih voleo stvarno da ostane u Milanu, ali bih voleo da vidim Milan, ozbiljniji Milan naredne godine, to smo već nekoliko puta rekli. Šta će biti sa Napolijem? To je, ako ode Conte, ako bude to što se najavljuje, recimo, ne znam, Vincenzo Italiano, ako ode Antonio Conte, mislim da bi morao Napoli da angažuje nekog, čak i neko i jače ime od Vincenzo Italiana. Jer se plašim one sezone, fazom 9. 8. 9. Znaš. Ako se rasproda ovo što trenutno ima Napoli, takođe, znaš, tako da ne vidim u ovom trenutku Napoli kao tim koji će recimo narednih sezona juriti Scudetto. Iako je recimo pred start ove za mene bio i za mene, da, jedan od favorita. Pa da. Mislim, najveći problem tu što je Napoli pao na ispitu kad je imao para. Prošlo leto. Dakle, kad je Conte dobio novac i slobodu, da je napravljeno mnogo grešaka. I da li će De Laurentiis baš da se otvori 2 puta, pogotovo Italijanu. Jedan kad dođe Conte i kaže, brate, ja hoću to i to, ti kažeš, ok, donosi mi titulu, evo ti, mislim. Da. Ne vidim ko bi mogao biti taj neki drugi u Napoliju, osim Italijana, trenutno u smislu iz domaće lige trenera. Koji pritom verovatno mijenja sredinu na leto, posle ove sezone Bolonje, neko je onako levo desno. Puno oscilacija. Da. Liga Evrope večeras polufinala. Onako. Čudno. Braga, Freiburg, Nottingham, Aston Villa, sve smo promašili u našim prognozama. Mislim samo da će Nottingham Forest proći. Pričamo u svoje ime. Rekao sam ja će proći Villa Bolonju. I Villa Bolonju, dobro, da. Taj deo... Ja sam rekao da će Betis da izbaci Bragu, nije se desilo. Je. A s kim igrao Freiburg? I da će Freiburg takođe da završi takmičenje, da će Celta otići dalje. Ja sam video Celta Betis polufinale, ništa od toga ja nije bih bilo. samo voleo da, pošto ode mi stvarno, Forest, Villa je bolji klub, ja igra Villa finale, stvarno neuporedivo bolji tim. Mislim će Villa proći tu... Forest Villa prolazi. Pa mislim stvarno, a ovdje bi mnogo voleo da to bude Freiburg. Zašto? Zato što imaju, bar će doći u Istanbul 30.000 navijača kapiraš Freiburga. Ja Bragu ne znam da li ima neku grupu navijača, da li neko navija za Bragu, brate. U Kamenolomu, nađe se neko u Kamenolomu. Hoću ti kažem, mislim će biti da je mnogo za fudbal bolje da prođe Freiburg. Ja se sećam utakmice Braga, Crvena zvezda. Da, bilo je njih 50 tamo. Neverovatno. Prazan stadion, naš Liga Evrope. Ne mogu da kažem da sam pratio Bragu, brate, pa da znam da li imaju kakav kontingent navijača ima na tribinama. Sad pokušavam da vidim da nisam prebacio Porto. Nisi. Pošto je Zvezda igrali u Portu. A mislim da je u Kamenolomu je bila... Da, hoću ti kažem, ali Freiburg će, ja znam kad su igrali sa TSC-om grupu, tako jeste Freiburg, da, pre 2 godine, 3. Šta je? Sad ja ne sedim dobro. Kad su igrali s TSC-om, pre 2-3 sezone su igrali, došle, navijača, vrhunska atmosfera. Vini Grifo je dao... Da. Ako nije dao i 3 komada, ako nije dao 4 komada. Nije ni bitno. Jeste. Iz svih tih razloga što dolazi iz klub koji ima ozbiljnu bazu navijača, bolje da igra finale nego da igra finale Braga, mislim. Mada to polufinale mi je baš onako upitno za Ligu Evrope. Pazi, može slično se dogodi kao što se desilo, mislim da je 20... Koja je to godina bila? 22. ili 21. Rangers Eintracht. Druga. Ramon Sanchez Pizjuan u Sevilji, finale Rangers Eintracht, znači mi ćemo ovamo imati jedan klub sa ostrva, možda bude Freiburg taj drugi. Kažete, ja bih stvarno volao. Evo, na primjer, u vezi sa tim što si rekao za navijače, mi smo, tad kad smo bili u Sevilji, viđali, to je haos bio na ulicama. To su Rangersovi navijači. To je pakao.
To je pakao od ponašanja, to je... Znaš, kad vidiš da su, mislim, nije sporno, oni vole fudbal, sve to, a ti si u Sevilji, prelepe grad, stvarno, mislim, na nekom trgu, to se prosipa pivo, to oni se valjaju po podu, pišaju tamo, znaš, mislim, ne znam, pijani idu, sad mi smo novinari i sad hoćemo snimimo kao da vidimo kako izgledaju navijači, kažemo i Minja, brate, idi ti kod Rangersovih, rekao, neću da idem, brate, u onu rulju, razumeš, znači, stvarno mi izgledaju onako malo, ne znam. Dok, za razliku od njih, Eintrachtovci, kojih je bilo manje, na ulicama, ako se dobro sećam na tribinama, Eintracht je imao onako ozbiljnu priču, i organizaciju, i koreografiju, ali ih je bilo manje, ako se dobro sećam. I navijali su bolje Nemci. Nemci na ulicama dan pre finala i na dan finala u grupama, po parkovima, nema tu sad nekog, ti da vidiš iskakanje neko, da prave neki haos, da su pijeni, da su drogirani, da su, znaš, sreli smo jednu grupu koja šutira loptu, sad žao mi je, nemam, ukrali su mi telefon u Barceloni, nemam taj snimak, oni su šutirali loptu, navijači Eintrachta, mi dolazimo u neki park u sred, dan je bio, oni igraju, bukvalno šutiraju loptu tako da ostane lopta gore u krošnji nekog drveta. Jasno. Znaš, neka, i vidiš ti tu da je, znaš, ali ozbiljne su glave. Vidi, Eintrachtovci, znači, ne bi se šalio baš, znaš. Dok su ovi Rangersovi bili, ne znam ja. To je ona sezona u kojoj je Filip Kostić proglašen za tako je. Najboljeg igrača Lige Evrope. Osvojio je tada i pehar. Tako da može da se ponovi to što je bilo. Ono što meni bitno... Ali mogu ti reći, samo zaključak cele priče, utakmica kao utakmica, jako, jako loša. Jedno od slabijih finala evropskih je bilo Rangers Eintracht. Bilo potrebno, i to produžeci su, tako bilo, da? Da, bilo je 1-1, mislim. Da je bilo potrebno Partizanu da bi preskočio jedan krug kvalifikacija, da osvoji Rangers. Da osvoji Rangers, da. I onda bi zapravo Partizan, ako se dobro sećamo, automatski već maltene imao zagarantovanu... Da. Ne, to je bilo 22. To je već Partizan igrao posle, ali je prošao. Dakle, imao bi maltene Ligu Evrope, tako nešto, lupam, nešto mnogo. Naravno, to se nije desilo. Eintracht je dobio. Kostić je izbacio pre toga, koja, nešto na Barsu, nekako beš, nije, šta je bilo? Gdje je otirao Kostić na brutalnu utakmicu? Nije, neko bre u polufinalu je bre... Nije Barsa, nije, ali je neko ludilo bilo. Nešto bre, Kostić je neko bre, nešto, ima neke utakmice, neke... Tad sam zaboravio, mrzi me da proveravam to. Ali kažem ti, Wien Freiburg je ispao u polufinalu Kupa Nemačke od Stuttgarta prošle nedelje. Prvenstvo loši, ali tu je Vini Grifo i ja sve nadu ulažem u Vinija Grifa i navijam da Freiburg prođe i nalivaću jako. Znači Vila Freiburg finale. Da. Bitno je tu Vini Grifo, brat. Obožavam tog čoveka. Znači, to je tako toliko volim da gledam tog čoveka. Ja sam bukvalno bio na korak da odem, da posle TSC Freiburg, da sam išao da gledam u Topolu. A pazi, Leipzig je finale, ili tako? Ne, Istanbul. Istanbul, izvini. Leipzig je Liga konferencije. Istanbul. Dakle, dobro, ima letova do Istanbula, doći će brdo ljudi tamo. Mislim na navijače, tako da. Kako ne. Tako da bih, bukvalno bih fazonu, Vini, brate, daj mi nešto, daj neki dres, nešto, brate, tako da mogu goti Vinija Grifa, znači to mi je stvarno, od tih nekih manje poznatih, kao igrača, to iz drugog plana, jedan domiljenih, znači, volim da gledam. Kad si spomenuo dres, kad ćemo... Sledeće nedelje spremanje dres, tako da sledeće nedelje giveaway, bit će i gostiju sledećeg meseca, tako da... Gledat ćemo da u maju... Ih bude malo više. Da. Tako da, i ostalo nam je najava sledeće kola, to smo manje više nešto rekli, Inter ako pobedi Parmu. Ja mislim da je u fokusu nedelje uveče Inter Parma, Inter ako pobedi, u stvari Inter, iako ne pobedi, Napoli igra pre toga, mislim da Napoli ranije igra. Sutra Pisa Leće, Napoli igra, evo sad gledam, u subotu sa Komom, to može biti... Komo Napoli, to može biti onako... I to na Komu, i to na jezeru. Na Sinigalji. Uskoro će izaći malo jedna pričica na našem profilu o Sinigalji i o tome šta se dešava kao je pitanje Liga šampiona Evropa. I tamo smo skoknuli ovih dana. Juve igra sa Veronom, to je, mislim, zica.
Sassuolo, Milan. Ali vidi, tebi Inter ima plus 10, dakle Da. Napoli ako izgubi, mada Milan tu može da se umeša ako pobedi svoj meč. Milan igra isto, Milan je na 12 bodova razlike. Dakle, Milan ako dobije spušta na 9, Inter mora da uzme bar bod, onda par mi da matematički, tako, to je neka računica, sad sam prevrtao mnogo stvari u glavi. Ali trebalo bi da je tako nešto. Ukratko, Inter može postati šampion i pre nego što odigra svoj meč u nedjelju uveče. Da, bez svog truda. Tako je. Ali uložili su truda ove godine, tako da tamo gde su drugi padali i nisu padali, to je ukratko to. To je cela poenta ove sezone. Nisu dobili Napoli, pukli su i kući nerešeno. Imaju bod od 6 protiv Napolija, imaju 0 od 6 protiv Milana. Imaju 3 od 6 protiv Juventusa. Inter. Znači, u top 4 velika četvorka, nazovemo italijanskog fudbala trenutno, to jeste Napoli, Inter, Milan, Juve. To je velika četvorka već 10 godina, 15, ili tako? Roma, tu nije, Lazio, tu nije. Mislim, to je tako činjenica. Inter ove godine, od tih koliko ima, znači 6, koliko to je bodova opticaju, ne mogu stvarno da vrtim te brojke, ali dobio je samo Inter jednom Juve. 9 od 18 bodova, ako gledaš kod kući na strani, ako igraš, da, dobro. Znači, ima 3 protiv Juvea, 1 protiv Napoli. To su 4 boda od 18 mogućih. 0 protiv Milana i 4 uzeo Napoli protiv njih. Da. Znači, Inter protiv gore je otirao jako slabo. To je činjenica. Ali se nije znači, titula se osvaja i dalje u malim utakmicama. Tako je. Mada bi ja volao da bude drugačiji. Ali dobro, Italijani su to koliko toliko ispravili tako što ako imaš isti broj bodova, igraš baraž. Što mi je sasvim... Ja i dalje verujem da će se Como, to jest Lecce i Cremonese, kroz baraž boriti za opstanak na kraju sezone. Mislim će imati isti broj bodova. Da. I da, a utakmica Lecce Pisa, tako za vikend. Lecce Pisa u petak. To je sutra. To je jedna od najvažnijih utakmica ove sezone. Lecce ako pobedi, ja mislim da pravi ozbiljan korak ka opstanku. A ima kod kuće tim koji već ispao u prošlom kolu. Pa mora da pobedi, realno. A vidi, izvini. Igraju sa Juveom. Izvini, ako ne pobede, to je to. Nek ispadnu. Mislim, stvarno, ako nemaš pobediš Pizu koja je ispala kod imaju kuće... Imaju još Juve sa Solo i Genovu. Laki me raspored. Imaju samo Juve koji je tu problematičan. Genova koja je jedva opstala, Solo koji je opstao, znači, lak, mislim, lakši nego... Pa crta se da Lecce opstane, znaš. Crta se, ali ako ne dobiju Pizu kod kuće, tim koji je ispao, onda iskreno nek ispadnu, mislim, stvarno, nešto da ti kažem. Mislim, ne možda ne dobiješ Pizu u takvoj situaciji kod kuće. Koliko god bio simpatičan Cremonese, ljudi su dobili jednu utakmicu u 2026. Mislim. Jednu od prethodnih 100, brate, tako da mislim nije realno. Mnoge stvari smo ostavili, onako, pogotovo to suđenje nedefinisano. U ponedjeljak se ponovo družimo, tako da ćemo to imati vjerojatno detaljnije i novog možda šampiona, tako da ovde više je bilo na Ligi šampiona, čini mi se akcent. Pa dobro, da. Ali momenti su bili takvi, smo pomerili već 2-3 epizode i zbog nekih sad ne pomeramo, ja nam se u ponedjeljak ponovo. Koje nisu bile do nas. Mi stvarno pomerili smo zbog drugih stvari, ali neke stvari se nisu namestile, nije bitno. Tako da u ponedjeljak je novo druženje, definitivno. Do ponedjeljka, čao tuti, nema više.